dobar, lepo je vreme i pošto je toplo, a ima u okolini mnogo ovih ribljih restorana, brze hrane, onda sve miriše na ribarnicu, reku i na ribu, čudno, ali i na ribu miriše. Tako da to je moj mali pozdravni govor. Kako je ova zgrada lepa, sine? Ta preko puta nas. Ta ulica, to je ona u kojoj sam ja živela, samo ja sam živela gore. Ovo je Vitez Ptica. Vitez Ptica. Ja sam trenutno sa svojim idolom iz detinjstva. Nas dve smo se vidjele dok sam ja bila mala, onako u prolazu i poslovno, ali ne ovako. I prolazu i poslovno, ali ne ovako. I Anita je tu da kaže, vidjele smo se. I kad sam joj rekla kako mi jedno od najdražih pesama Priđi, čik mi priđi, ona se šokirala. Ali potpuno. Zato što kaže, nikad niste pevali tu pesmu na koncertu. Ne, nikad. pokaže šta imaš u svojoj tačnici. Ovo je da se zna moj blokić. To je kao one vintage stvari što su u stara vremena, ovaj dezen i ta veličina, tako su nekad u stara vremena imali kada baš oni fini ljudi, kad su imali pisci. Da se zna, pored toga mi je... Tu ti je labelo, jel da? Da, Karli moj, moja kamerica. Da. Lepeza, bojice. Lepeza, bojice. Reset gumica mi je na dnu, tako da ne mogu sad da vam je pokažem. Dobro. Poslovni sastanak, malo sam se sredila. Mislim, dobro, nije to ništa neobičajno, za mene se ja malo sredim, ja inače ne izlazim nikad napolje u pijami, tako da sam ja uvek sređena, samo što sam danas se malo više sredila, tako da eto, prikazuje vam se i idemo sada. Okay. Not sure. The tracks for the camera to move. Yeah, exactly. Would see the dolly tracks. That's a good idea. It's like mixing their minds. It's making people a bit insane. That would be like Boy George. I never watch my videos. I don't listen to my music, and I never sit and like look at my picture and say like, oh, I look good here. I don't do that. I'm nervous now. You're nervous. Let me get a close-up. Stefan, Benjamin, my new friends. They're really shy. Yeah, I'm very shy. Secret project, that's true. And they said that it's like we know each other from before. Kao da se od ranije poznajemo, yeah. Evo tamo su preko puta. Sam ja potpuno iscrpljena, pre nego što skinem šminku, samo da kažem da sam radila veliku stvar o kojoj neću moći da pričam sve verovatno do proleća sledeće godine, da je nešto što je veliki posao, da je obavljeno i to još uspešno. nešto sa Ivom. Francusizama ili vas sam čega. To je sad već tradicija, jel da? Što razum tačno kad ćete izađe u šire, među u šire narodima? Sutra? Sutra. Izvinjam se što dam u vlog. Ti već znaš da je za vlog. Znam. Učestvovala u njemu. Dobro, vi ovo kad gledate, vi ste već taj prilog videli. Sad je kraj septembra, snimamo sa Ivom, nešto fino, reportažica, prilog za Blitz. To je ukratko. Kažem kako danas imam vrlo aktivan dan, išla sam na akupunkturu, poslije toga snimanje za Blitz i sad idemo na večericu da lepo klopamo, zaslužila sam vala, s obzirom šta sam sve danas uradila i gde sam bila i vrlo sam uzbuđena pošto je preko sutra promocija, vrlo se radujem tome i eto već 27. septembar, vreme leti. Neću se ponavljati sa onim mojim starim, dobrim, znanim rečenicama, ali eto, čisto da vidite mene u sumrak. Nebo je fino, zgrade su stare i potpuno oronule, ali to daje čar celom ovom mestu. A evo, Anabela i Joe se malo slikaju. Nažalost, ovaj sumrak nije onaj kakav ja volim da je baš plav, ali leti avion. Čestitamo mu na svim priznanjima koja potvrđuju njegovu umetničku vrednost, a Jugoton Croatia Records ove večeri gospodinu Bizetiću dodelit će posebno priznanje za izuzetan doprinos u diskografiji. Još mnogo bi mogao da pričam o Borisu, a idem sad kasnim na polo, ni to ne bi igrao da nema njega. Doviđenja. Ona Bizetićeva pesma Ako jednom vidiš Muriju. Hajde. Evo bilo zabavno, jel ti bilo? Tera me da je pričam, tera me da je govorim ti. Već nekoliko godina ja stalno na vi, ona meni ti. Jeste. Ovaj... Birok noga, noge. Azda. Pa nisam ja budac, ajde ja preći. Snimamo video. Imamo i video. Da, imamo i video. Pošto je moja kamera negdje u upotrebi trenutno, moj muž valjda koristi za okolne snimke, onda ja koristim moj mobilni za to. Te ja ću da snimim drage ljude samo. Hvala, hvala, hvala. Dakle, Milja i Vladanka, tu smo. Samo vam se čini da smo dragi ljudi, to ono za... Samo vam se čini. Samo vam se čini, nismo ni malo drage. Sa druga Ljilja. Šta ćemo da kažem? Sve same Ljilja. Sve same Ljilja. Pa sve te koje su meni najdraže u životu, to su Ljiljane. Tako da... A što me to ne čudi? Ne čudi te zato što znaš kako te volim. Znaš koliko te volim pa te zato ne čudi. I sada, šta ćemo da kažem ovim putem? Ajde ovako da bude, pošto ovo ću stavljati u oktobru. Da će Staša da vidi ovaj video i da onda mi Stašu pozdravljamo. Da ćemo mi da pustimo Stašu ovaj video našom rukom. I da je Staša ljubav naša. Staša je ljubav naša i meni nedostaje, jedva čekam da je vidim. Ali evo ona me sad vidi u ovom snimku. Prelepo si na ovom snimku, majke, ja već vidim. I zadovoljni smo promocijom, je li tako? Nezadovoljna, ej, čula sam stvari koje smo Jasmina i ja sam vreme pevala kao grupi devojke. Verujem. Eto, to su radile. Pa kada su ti to sve pesme? Vreme smo pevale, to su pesme koje sam ja jedva čekala. To sam Magdaleni, tvojoj mami, govorila da ja jedva čekam da se takva neka kompilacija pojavi, da se pojave te stare Borisove pesme. I pojavio se. Nismo znale da je pesmu Nisi znala da te volim pisao Boris za Raleta i Miru. Kako nisi znala? Nisam znala, naručujem i u kafani stalno nisam znala da je pisao Boris. Nije znala da je to satira pesma? Evo stidim se. Ne mogu te verujem, okej. Stidim se. Okej, eto malo smo se snimile. Dakle, Jasmina je uvek lepa. Hvala, večeras je posebno lepa. I Jasmina uvek isto, znači Jasmina uvek isto izgleda. Ja Jasminu znam od 87. godine. Ja u stvari želim da Jasmina brzo nađe dečka. Otkud ti znaš da ona nema dečka? Nemam, ali nema da sam se raspitala. Hoćeš da se opraviti? Pa ja snimam video, ludajo jedna. Evo ovako. Ovo mi je trenutak 93. Ne mogu da verujem kakvog dečka tražimo. Tražimo dečka da bude visok, lep, crn, zgodan, pametan i romantičan. Može, slažem se. E, a može i da zna da kuva. Može i da zna da kuva. I da bude lovac na tle. Ako ne bude znao da kuva, ja ću da mu kažem. Naravno, ti sa tvojom knjigom, onom recepata, ona tvoja knjiga recepata. Znam ja da kuvam, tako da nije pravo. Ako će sve ostalo da jedi, ja ću da skuva ponekad. Ja da ti kuvam. Ponekad može. Vas dve bi trebalo češće da se viđete. Da. Češće. To ste vi već konstatovali. Ovo je Branko. To bi bio Branko, ali on je i dalje Branko i uvek će biti Branko. Da, i on je došao da se pozdravi. Da se pozdravljamo, da mene nema dotle u kadru kad se pozdravljamo. Da, malo ću da ide čovek. Znam da hoće da ide čovek. Pridružit ću se zagrljaju. To je sad snimanje. To je meni za uspomenu. Zato što ovaj čovek je bio toliko divan da još na moju prvu promociju diska dođe po snegu i ledu i da bude jedan od počasnih gostiju, a meni najdraži na svetu. I on je i sad došao na tatinu promociju i pre, kad smo imali promociju pre 3 godine, kad je tata imao i čovek jednostavno, on dođe. Pa da. Svaka čast. Sve pamte, ona vaše studija, vaše štosove, kako ste mi izčinjavali, ona sve to pamte. I onda mi... Dakle, Tanja, kaži, od kad se nas dve znamo i šta smo nas dve radile pre 20 kusur godina? Pre jednom 20 kusur godina, Mek Hitić, TV politika, Doris mala devojčica, peva za UNICEF i često gostuju kod Srećka i mene. A sada tvoju najomiljeniju gošću i svoju prvu ljubav možeš da predstaviš. Moja prva ljubav ima crne oči, mnogo lepo igra i poneki put skoči, tako nešto. Mnogo lepo peva i šta sam htela da kažem? I ostao sam bez reči. Nije važno da li si veliki i mali, ako ti fali to što ti fali, da li si manje lep ili više ružan, bitno je da nikad nisi tužan. Sad ću da moram da te izljubim. Srećko. Volim. Volim te. Čekaj, da razresim. A sada znam sve. Pa ovako, danas predstavljamo učesnike Mesama, to je grupa Mali Raj. Činjenicu tu zna svaka svraka, da boj bije srce u junaka. Samo jedno pravilo tu važi, kome bira zube mu pokaži. Samo jedno pravilo tu važi, I sva deca koja su ta generacija koja je gledala i dalje pate za Mek Hitićem i ja lično znam nekoliko njih i pisali su mi koji kažu Tanja carica, nedostaje nam to vreme, politika, prave dečije emisije i evo nas sada zajedno. Evo nas 20 godina kasnije. 20 i nešto godina kasnije. Dobro, onih nešto nećemo. Da, neću ponovno to nešto. Ali iste kao što su nekad bile. I viđemo se mi s vremena na vreme, tako? Ali nije bilo da se snimamo. Uvijek vesele, raspoložene. I ona kao što biti dalje isto izgleda. A kad je kažete da isto izgleda, ona kaže, ma gde ja isto izgleda.